Koliko je sad? Prvi put da snimam vlog, baš čudo. Sad je 10:08. Možda me slikaš, ne radi sad ovdje. 58. Evo nas ispred Sava centra i program počinje sa sat vremena. Mislim da će na njoj možemo se slikamo i sve i da uđemo normalno, da vidimo sve ako postoji mogućnost. Od 2 do 3 je naš deo. Ponosni, jako. Tako da čujemo se kasnije, ja mi prvo slikam, aj čao. Alo, šta znači? A roditeljski kutak? Nećemo. Evo, ono želim u sobi onako pa da nabadam gde ću da idem kod. Izvini, gde je glavna ceremonija, ja ne znam da li mene išta čujete, ali Anastazija, idemo unutra, ali idemo da... Bukvalno sad se ćemo učestviti, mi je prvo previđenje, više nego što je bilo na našim predstavljama i tako to, i... Evo ga, ale cool, stani. Ali cool. Da. Divno. Ljudi, zamislite, ja stojim tamo na sceni. Zato sledeći godin mislite za nas da budemo i mi tamo. Jana Dačović. Dobro, ovaj konstrukti aplauz su dobili za blizu. Hvala svima što ste došli. Ja sam završi. Ali tebi. Još jedna da se simpatična devojka, Marija Šešelj! Marija, kada mi nije bilo belo, šta više voliš? Ljudi, sad je 1:30, ljudi, ja sam umro, ljudi, mene je vrućina, ljudi, nije mi dobro, ljudi, sve očajno. Ali imaš sve po sto? Nema. Nenad jede. A nema da plakne u sam da je to. I ja uđu u vlog. Pa izvadi pa ne najde. Sad jedemo. Evo jedemo. Ne zamerite, ali se zubi, čokolade. I za 20 minuta idemo na famozni dan. Jedva čak. To je to. Vidite, dobio sam od Irine, aj drži ovako fotoparat. Dobio sam od Irine ovo da se sećam, zato što je više nikad neću vidjeti. Što? Više nikad nećeš vidjeti? Mislim da ti jedno dete čekalo da se javiš. Ti si spalio kao... Money. Ćao, Nenad. Marija! Prelazimo sad na famozni tamo, ja se čujem nakon sad vremena. Moram da se zaklonim Lenima. Lena, mami što sam dobila Lenča. A ja ću snimati što odlazi. Zavi nađi. Slučajno da se... Nađi. Andrija je zauz. Andrija! Evo, pogledaj se strane. Hello! Sad su se svi javili. Ćao Anđela. Ćao Majo. Ćao Marko. Ćao ljudi. Ćao Nenade. Ćao. Eto, Vanja. Čekaj, moram i slikam s Vanja, ja ne mogu. Ja se slikam. Ti demoralisacija.
si me došao onim video. Možda nećete to skapirati kako treba. Ja ću da umrem, evo Anastazija vloguje za Markov kanal. Znači ovdje nema ništa sjedi, sad idemo ušće da jedemo. Ozbiljno, u stvari ima da se jede, ali jako malo. Na kojoj stanici čekamo, vamo? Da, imate da se jedu kokice. Imate kokice da jedete i da pijete fantu i nemate ništa. Da, i da pijete fantu. Ja ću umreti od toga. Tako da, mi smo se uputili ka Meku u Ušću i posle tog se vraćamo. Svakako sljedeće što me zanima je The Lazy Wave Live i želim da upoznam sve ostale iako nećemo imati priliku, tako da očigledno jedinu šansa koja preostaje meni Anastaziji je da sljedeće godine budemo pozvani na Balkan Fest, zato svi glasite za nas na listi kad se bude glasali, to je to. Napokon život ljudi, evo malo smo napravili pauzu da dođemo da jedemo. Super, uživajte na kanalu. Čeka Nenad i Zija. Uživajte na kanalu Nenad i Zija. Čak sam vas gledao na video. Da, vidio sam neki komentari. Ljudi. Paklu je raj. Anastazija mi vrišti od smeha iz razloga što... Slušajte, mi izlazimo iz praznog autobusa. A dobro, to je vozač. I mi izlazimo lako noć. A dobro, ja sam kulturno dete, mislim, ona se smijala. Jo, baš će mu biti laka noć kad je ima traume od tebe. I da, na Balkan Tube Festu je bilo savršeno. Znači, ljudi, ovako, jako mi je žao što nikog, sem Davora, od youtubera nisam upoznao. Ja jesam. Koga? Upoznao si Vanju, a dobro, nisam znao od ranije. Imao sam želju jako veliku, upoznam Petru i Janu, ali nismo mogli da dođemo do njih. Janu znamo ovako, ali tamo idemo. Ne, idemo desno. Ne, idemo tamo. Iako me ne što video sa Davorom nije u fokusu. Focus on me, da. I evo, ko je to, jel tako? Nadamo se da se sviđa ovaj vlog i da smo vam preneli bar malo atmosfere ovog Balkan Tube Festa prvog dana. Nikad nemojte da nosite patike na potpiticu kad idete negdje na 12 sati, nikada. Znači... Ja sam više 12 sati u potpiticima. A sutra idem na punoletstvo, na kojem treba da imamo štikla, ja ne znam kako, tako da, jebi ga. Umreću. I ja ne znam, ljudi, ima 29.500 subscribera, tako da svi ono kako se zove, subscribeujte da dođemo do tih 30, jer ono stvarno hvala vam puno i volimo vas. Ćao, lajkujte ovaj video. Ćao.